S kim igramo u finale, mislim? Vladice, sledi nam tamo, igramo u finale u Jagodinu, neutralnom terenu. Nakon otvaranja terena, možemo mi da idemo u taban. Na Borčev teren, Planica mi ne da da se igra u jedinstvo više. Znači, ti spričam, ne smijem da me čuje packe. Ne radi za jedinstvo. Packe, gleda mi neće. Ako neko je tako će kažem rekao Vlaković. Nije to tvoj sin rekao meni. Reći. A to nikom ne kaže. Namera je bila dobra. Nisam sam prvom odsebe. Namera je bila dobra. Namera je bila fudbalska. Kako je na jedinstvo? A šta je kopano ovo moralo? Mi će osvajamo sve, naravno 5 godina. Ne, sljedeći godin na Borčev teren može finale. Znači, može. Vi se vraćate u Srpsku ligu i na tom terenu igramo finale Srpsku. Srećamo se. Najbolje sljedeće godine u fudbu ili ovo kasnije da se okupamo lepo i Ja mislim da sad igraju Dečko tu da nam može ne sretno. Razli Hrvatske petak. Kad vidi naša Ne, to je dobro. najbolje rešenje od njega se sedi ili ima Bio li neku masu? najmanja profila sa 100 sobe igre u Pau, a preko 100 sobe u Panateniku. Naš Srbija, tajno su ga u Srpsku ligu. Jel se vidi? Može se gleda. Ja mislim da Cane jasno. Packe. Šta, da je kao šorci? Pa kako se gleda? Vertikalno. Ako važi. Čekaj, da mi malo gleda. Daj me nemamo poverenja. Poslao ga Vladica kod nas. Naravno da špinira. Nije samo jednu